to je samo vežba. Vežba, bro. Čali se. Tako je, već. To? Što ti? Ne. Ti pustiš. Neće. Čekaj, ova. Au jebate ne. Evo ga. House Z, epizoda 2. Sad nećeš. Idemo na promote one more song, baby! Bože daj mi snage još danas to prestajem da pijem. Naše ulice su paklene, ali nije film. Mala leti ko anđeo, ali nema krila. Stvarno mnogo mi znači, ali ja to dobro krijem. Ne trudi se kad je dan u mraku, veruj mi da sije. Možda ideš u svom gradu, ali veruj mi nisi. Ja često ne igram po pravilima, ali imam skill. Osjećaš kostima svojim da sam rima spin. Spiku i feel, da na sve ide chill, da ništa na silu. Kad treba da silpa, ne dolazim, pa ti praviš ziku. Gledao film ili da krčim put kao Robinson. Koriste me kao kompas jer prozvezda je kao Rolling Stone. Pa znaj da uvek ona stali dobro je. Znam ni sam što se prošli smo. I nije važno šta će da bude posle, al budi sa mnom još ovu noć. Aj. Bože daj mi snage još danas to prestajem da pijem. Naše ulice su paklene, ali nije film. Mala leti ko anđeo, ali nema krila. Stvarno mnogo mi znači, ali ja to dobro krijem. Ne trudi se kad je dan u mraku, veruj mi da sija. Možda kidaš u svom gradu, ali veruj mi nisi. Ja često ne igram po pravilima, ali imam skill. Osjećaš kostimu svojim da sam rim. I pauziralo se u tom trenutku iz nekog razloga. To preko neta pustiš, preko kog fona? Da, preko drive-a, brate. Ja mi na fonu, brate. Ali doći šta nećeš više. Dobro. Ej, jebi ga, sad ćemo samo kraj još jednom kad nađem na fonu, brate. Mislim da je dosta jednostavno. Da, paličanska. Znaš šta je ono. No. Što bi rekla, laganismo. No to, brate. Svoj nasario. Tačno sam pritisnuo na onaj deo gdje je bilo zastavilo se. Ja zato što ti ja ne bio kada sam lagan. Ovaj, brate. Mislim što znaš, što kad ljudi onda mislim da mi je rekao, ti si, brate, lagan. Znaš, shvatit ću to kao kompliment, pošto se ne osjeća lagan, mislim da je to dobro. Ja mislim, inače u tom kontekstu, znaš, kao ti si lagan, ne volite kurac, znaš, taj razlog. U jednom trenutku je bilo, brate, nešto što mi ja nisam ranije bio skontan, brate, neko napušavanje, brate. Da, ono, možda kidaš što sam gradio, ali veruj mi nisi ja. Razumeš? To je bilo carski. Eto, House Z, epizoda 2.